Iako trajalo u rani fazi prvenstva ima šest bodova prednosti odnosu na bele radnički ne od svojih ambicija i borbe za najviši plasman i na gostovanju u paraćinu protiv jedinstva futbaleri radničkog Juriša će na pobedu. Da, gostujemo ekipi koja je ovaj, umeđu vremenu promenila i trenera i ovaj, promenili su malo i način igre i formaciju i ovaj, čeka nas neko onako jedna sasvim nova priča u odnosu na ono što mi znamo o njima, znači igrali smo sa njima i prijateljsku utakmicu pre početka sezone, dosta se tu toga promenilo, ovaj, uvek ta promena donosi, donosi neki, neki pomak, nešto novo, neku novu energiju u tim, tako da kažem, jedinstvo je tim koji može svakog da iznenadi, onako jedan skup igrača koji su dosta toga i prošli, i mladosti, činjenica je da smo mi sigurno kvalitetni, ali naravno da to treba i da, da prikažemo na terenu. Očekujemo maka znači, da nastave u ovom nekom ovaj, stilu i, i izdanju kako je bilo ovaj, u ovim nekim prethodnim utakmicama, da probamo da nastavimo neki kontinuitet dobrih igara i rezultata. Radnički primio mnogo golova u dosadašnjem toku prvenstva. Šef stručnog štaba Lazarević ne odustaje od ofanzivne taktike. Uvijek. Postoji ono ali i postoji nešto što se zove naša igra, a naša igra je takva da smo uvek visoko, da smo sa malte ne svih deset igrača na polovini protivnika i onda naravno da, da preuzimamo rizik za ono što se dešava iza naših leđa i to je ovaj, uvek teško i braniti, velika je tu potrošnja, naravno da padne koncentracija u pojedinim trenutcima i ovaj, zato ovaj, za te moje momke imam i, i, i reči opravdanja. Ristov izdržao kaznu, posle povreda su trenirali i Bogdanović i Mitov. Praktično su svi u kombinaciji za subotnji meč. Stojanovi Adžibaba pozivaju na oprez, ali veruju u pobedu. Pa kao što ste rekli, idemo na pobedu, ali tamo nas očekuje jedna izuzetno mlada ekipa i nezgodna. Što smo mogli da vidim i u prošlom kolu, pobedili su ekipu Meševa, koja je izuzetno dobra ekipa organizovana, iznenadili su ih, kao što je rekao šef Goran, došao im je nov trener, imaju novu koncepciju igre, tako da nas sigurno neće očekivati lak meč. Ekipa Paraćina je uvek nezgodna kao domaćin, tamo nam je svako gostovanje bilo nezgodno, nadam se da ćemo od početka utakmice na nametnemo svoj ritam igre i da će svako dati svoj maksimum da bi poveda došla. Kakav je osjećaj, oni pravi gol pa navijači pa sve to? Pa osjećaj je stvarno fenomenalan. Utakmice Jedinstvo Radnički igra su u Paraćinu u subotu od 15 sati 30 minuta.